Samo ovaj vjetar miški može bolje. Pa znam, miška je bolestan, tako prirodno. 5-5-5-3-3-3. Đuka, za koliko ti ulaziš, brate? Sad, bukvalno ostala 3 skoda. Mislim, 2 skoda pored nas. Sve mi je to, sve sam razumeo, dobro. Evo ti stvari, evo ti Justrem, evo verujem. Malo ću baš uvijek. Niko ti ne veruje Bugarinu, ja ni čuti. Da ne bude da zalazi. Nisam kriv što ti ekran stavamo siv. Da ne bude da lažem. Koliko je spoda ostalo? Još dva. Spodoba. Vrađe van šoto. Ali ubit će ga ova. Na minine, bravo, opet. Koliko si ti loš, mogu si... Da, očaj. Nisam mogao, otišao bi na stranu. E, Zeoki, ne možda otići za 3 života. Bejta te, Joki. Bejta te, Joki. Raj smurfo je, retar. Vidi kako je odigrao, Joki. A šta držiš tu monđu? Što si rekao? Šta, kakva je to igrica, brate, za djecu? Ovo, ko Fortnite. Podoba. Ma ne volim... Znaš a game, ti troluješ. Tamo je jedan spot, gdje drugi spot. Flashala ovo, brate, je osakativ. Ajde, osvojaj to, brate. Ako, pa, znaš koliko... Neće oni imaju, oni miške da igraju, imaju jedan kill u Dez game-o, ali stvarno. Ne, čame, ali bre, Loki, trči gore. Ali tebi lagoje, Joki, brate, što ne popraviš to? Kako popravim, nisam ja htio, to mi je loš kom. Ja ću dobiti, znaš, obećam ti, ja. Če li ima vard ili me loži samo? Domani sam ja došao na farm, bude. Dobar, uzmi farm, zato ti nemaš nijednog krata. Evo, upucao nekog Đuka, brate. A upucao sam, ali ima crveni shield, ono, znaš koliko je teško da bi crveni shield. Dobro, ajde, uzmi cijel farm, ajde. Evo, imaš i ti nešto sivacija. Lingam, dok idem lingam. Nemam, nemam ulti. Idem još naprijed. Ja ga baitujem, kao, pogodio me zbog ličeta, ajde. Kao. Ajde. Alo, ne! Aro! Ne! Ti si stoji AFK, debilu. Da, znam, nisam mi šutni. Ma ignajto sam ga, debilu. Teo sam da ga šutim, ok, dobro, aj, ok, ajde, dođi. Nemam ulti, bre, tek za 10 sekund. Te, bro, znaš ko... Jel imaš flash? Imam sve, bre, šutio bi ga odmah gore. Ovdje, erga. Smara, igrica, jebem ja. Ti je ekran stavno masiju. Dođi, ne dođi, ja idem na ovaj ward opet. Ajde, ok, dođi. Ne znam da sam ovdje, ja znam da ovaj gangbang ne znam da sam ovdje. Nemoj, bega, bega, bega. Idemo na muda, brat. Kren. Ma te je znao da si tu, nego ne smiješ kakako usluz. Gle sad, gle sad. Ajde, okej. Shieldam te ja, bravo. Bravo, okej. Nice. Ima drona, brat. Go dance. Alo, znaš da ti nije važilo, brate, kao da je, ne znam, bacio nešto. Gde? Ovdje kad sam bio? Kad si ulto, ne znam, nešto se desilo, nije ga... Pa bate pomaranđu, pomaranđu. Alalalalala, tresa sam. A ne, može pomaranđu na moj ulti, glupio. SOTF, ugly, virgin, scam. Pomaranđu. Arinija? Marinija. Don't cry, baby. Little kid. Gde su to, brate? Joki, sve sam na tebe dao, život sam te dao, 5-1 se, ne budeš iznad game. Alo, pa nisi dao, ja sam otišao na mid, alo, dao si možda 2 ganka, to si dao. Alo, na početku double kill i sad, evo, double kill. 2 ganka, šta? 2 ganka od tad, 2 ganka ti su za 3 kilo od 5, me ložiš, vrati? A dobro, 2 ganka. Počekaj, počekaj. Nemoj malo, to bi joj. Bombu vazneko. Bacim bombu, vrat. Problem je što se nafida bot, to je problem. Pa ono je nije baš. Hvala se ga. Si gubio, jesi? Deni, hvala. Ali te osakati, metkite si. Ajde, krabice, mrtva, hoće li? Ajde, može ovaj da se pokrene. A gore? Please. Ajde, ću kao svoje isponove, brad. Drake, kupio. On ima reka nama. Ne. Što? Ja ga ne vidim. Opet je hito, brad. I on baš... A hito sam ja njega, brad. Metkite si... Baci bombu, reko. A brate, ovaj lik ništa ne radi. Imaš kiku, bre, odmah. Bre, reportajte me odmah, bre, deši. Q, brate, da promašim. Jesam ja, brate, retardiran da promašim Q. Nema mi blue. Ona mi je uzela blue. Da, a ne, nije. Imam 3000, ja oba kući pa se mi izvod.
I ja gubim ovdje blue, Misliš da Rejka dobi? Pa šta da radim, gledaj bode. Neće da krenu, pa to ti je burad moj. Jebi ga, Jugo Bambina. A da, nema tu krvi, brate, išta se uradi, ja pokušam, ali nema. A mala, što najgore, vi... Gle, koliko su skviši kad bi došli dole da ih pobijem, ali nema. Nema, beš. Onda meni kula, pa evo. Ali znaš koliko mrzim što ima onog čempiona da nam nalazi pozicije, brad. Uzmi Jinx, brad. Au, dron, a mrtvi dron. Mrtva je, jel da? 6 kjelata je ostalo. GG. Tamo, a? Juri to, Juri, uzmi šotku. O, ne znam odakle puta, stvarno ne vidim ništa. Pump uzmi, čač. A, jedna ih. Ubio sam ovog debila 1-1. Pa evo je zona te, Juri, bre. Brate! Osakatili te, osakatili te. Šta je, bro, ovo? Prvog mi se tu klio bez tebe, jesi ti bio tu bilo... Šta je, bro, ovo? Bili, ubilo te nešto, vrati. Ima kao uspjeh. Jesi izgubio sad? Ma da. Pa uspjeh bacio ult. Bacio ult i GG. Ja odim u farmu, mrtva je veliko. Da imamo damage, da imamo damage. Ma znam, ja moj tim je vratno više od Bera radija, vrat, ja nisam stigao ništa od demo. Ne, to je što ti ne možeš igra solo. Šta, ne razumijem solo. Ne možeš solo igrat, moraš duo ili squad. De? Pa u Apex je si klub. Lo, vidi ga ovaj ništa ne radi. Ne sviđam si igrit oče, ne. Pa znam, ali... Ne, tu smo zamijenat, to da uzem nešto. Ajde, vrat. Ne preporučujem igricu radi opasnosti tu igricu. Meni se ne sviđa ni malo, ja ušao bi u igricu, brate, čoveka, ja mislim nisam vidio gemu, jedno mi se stvori i ne mogu da ga pucam uvod. Ajde, ok, da šutnemo nekog dođe. A mojmo u gameplanka možda ako je gore. Im za 20 kala, ajde. Ako je gore, idemo na njega. A i bok je tišere da gledam, brate. Da gleda narod, brate. Ajde, bok je, kreći kada tog debila, kreći da ga ultamo, ajde, ima 3-3, ajde. Imam ja, alo, ajde. Imam za 5 sekundi, jer... Požuri, požuri. Ali nije, ima to nije. Idemo voda! Ubiće je soba, ubiće je soba. Ajde, na kripove, samo ga nokapaj, ajde. Nokap, van shotote, ali ajde. Ne, ne može da ga nokapa, a može, znao sam da ne može. Skoči! Bravo! Mrš kuće! Nećeš ni ovog uzeti. Molim te da ima. Jes, kako volim ovo Evelyn, ne? Uzmi blue, uzmi blue. Ozbiljno blue! Oj, okej, bro. Debilu! Kaže, uzmi blue-a, ja mu uzem blue-a. Uzimo cijelu džunglu. Dobra, mi ovo, brat, ajde mi. No, eč. Kaže, da uzmeš vuka. Pa viš. Sad ću nabaci, gledo. Pa sad, znaš, trebao si odmah, je, ku na nju da baciš. Dobro smo živi, evo, to ovdje smo mogli reći. Buki, iskoristi taj smite, molim te. Smite iskoristi. Pravo, okej. Ja mislio da mogu da blokujem ovoga, ajde. Alo, veli, veliko završava game, alo, 4-0 veliko. Alo, završava, aha. Kako nas je ubacio brat u redaljku, a? Moj kill! Moj kill, bro! Udaram kao mečeva, Jugo Bambi. Može li oba Drake-a, da da uzeli se? Sa botlane-om bolesnicima 100%. 0-5! Pa bok je, ja ovo neću moći ni solo da iznesem. Pa to mislim normalno. Pa ja neću moći ni ovo ni solo da iznesem kada Raz, dobro Raz je napijem. Legenda kaže da ti uvek jedan lane mora biti noob. Legenda kaže. No dobro, ja ću ići malo tanki. Ode, ovaj debil još puša, sad ću to god. Šta radi ova Evelyn, ova Elise? Ne kupujajte me, ne? Jebi ga, ne gotevi. Vidio, imam dva itema, ona nema nijem. Ću smajtom, trebam Heralda uzeti malo da i mi pušamo. Ok, dolazim da ga ubijemo i idemo Heraldića, ja i ti. Ili učite li Sandor bilo bi bolje? Ima ko ga oni nisu uzeli. Da, da uzet će ga. Pa sam rekao. Decem. Da imaš ult? Da. Dolazim. Uži, šutim sve, vidi kako densa, ali... Flick šutni, ajde. Pa ne mogu. Bacimo Q. Ali te je van shot, što si samo kick, nisi treba da ultaši Joki. Joki je na nas, nema gdje, go je gre. Ćao Joki. Što najcijenije nije? Evo me. Uvratio se. Privukao bi se ja na nju.
ćemo dobat na reč. Mi da onako da ga smorimo. Radio je retro, će da umre. Neće ok, stvorit će nam. Ne bude neko pipno, da ne ubijem. Ajmo, moramo da rekad uzemo ovo. Ola sam sad ikad nije. Ja, ma da. Ne možemo ok, uzemo, nema što na svoj brand je drončuga, bra. Čekaj, izvuci ga, izvuci ga, izvuci ga. Neće, omaši će smajt, to ti ja potpisujem. Znači oni, aj dobro, radi bre. Uzet će ti, ako vam nije Elis tu, omaši ćeš smajt. Može, može, može. Pa ja... Tu 600 healte si vidio? Pa ja sam ti rekao. Ja sam da 500 kliknu smajt. Boki imaš dva, dva smajte. Alo, alo, bot, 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 bot! Šta bot, one shot ali viza? Ubije, šta je ovo? Kako jaka Caitlyn, brad. Šta jaka je 0.5 je bilo. Ali ubila Venu, brad. Dobro, sad još da povonja bi ti bilo najjače. Pa mrtaj. Lute, lute. Da, da, ja imam ulti na 10 sekundi. Oni pa oni imaju kule. Oni imaju kule i gradove. Na tebe moraju, okej. Ja sam sigao da bacim ulti, pobjegim sve. A što si skočio Boki kad si vidio da je Joki umro, brad? Alo, on šutala me. Da sam stigao da bacim ovaj, kako se zove, ovaj, ovaj kurac. Oni vetar, brate. Mirili bi se. Ja imam brzo skoro, sve. Bez rajza. Još jedna epizoda mi fali da pređem na treću sezonu. Ovaj debil me stigao. Hoću ja ti prepričam da ne Boki. Boki, Boki me stigao, znaš neko? Gde ti stigao? Na sezone. Na kojoj ste sezoni? Četvrta sezona, četvrta epizoda. Ja isto. A to ikak gledate prepodne, vrati. Ne, znaš da je uveče legam oko 20. Ne, nisam, znaš da nisam gledao epizodu. Danas sam gledao jednu, nisam ni cijelo. Ne, ja legam oko 12 jedan i gledam do 4-5 ujutru. I ja isto, vrati. Ubije vreme do jaja, brate, to mi je. Alo, ja upalim epizodu i za čas prođe, brate, ja se uživim, brate. Da, ja gledam, je bukam uči, toliko malo traje epizoda, ja pogledam 43 minuta, druga moj. A šta je bilo s onim... Šta je bilo sa agentom onim? Sa Mahonom? Da, jesu ga priveli. Pa ne znam dok li si stigao. Ma reci, brate, slabo ne potme... Pa nije mo ništa, nije mo ništa, živje, živje. A čekaj, šta je bilo sa onim... Sa, kako se zove onaj crnac, brate, što je htio se obesiti, što mu dao onaj konopac. Kretin, on se nije pojavio možda. Njega će osloboditi, znaš, ne znaš, skroz. A, da, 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 ja sam morio, da, da, oslobodili ga, da, da, sjećam se. Druga Sećam se, sećam se. Warjump, Warjump, si flash. I dobe skin od mene. Kuku. Warjump, kuk, veruj, Boki, veruj u sebe. Stisni tab, Boki, stisni tab, Boki. Bej. 9-2, Joki, a ima i toga, ne? Ali ima 5 kilo, ništa ne radi, ima 5, bio 5 mora. Oaj bre, kako je uvjetno? Kako je I nešto izgubio lane, Joki. Warjump mi prešutni velkozi, u šutre velkozi, a retarno. Nije, ručame, ne gubi se, čuti velkozi 4-1. Nemoj bre, on ne zna šta je to. Malo pre sam bio 35-3, sad mislim. Znaš da me, znaš kad baci vrkozu, ono ku njegovo, mene naloži da odem u ku, znaš? Čudu ga, alu. Kako si gubio. Alu, jo ila. Ja bot je meni kamer. Ajmo, Boki, brate, rokaj ulti, ajmo. Ajde, ja flashu se da, ne znam koga da. Nemoj da se flashaš, moj, nemoj se flashaš, to bi se flashaš. Joki na krabicu, e? Znaš takaj na krabici? Alu, šta radi? Ajde, Joki, može. Koga igraš top, Đuka? One shot, čućemo se. Dođi, dođi, dođi. A ja kada kao dođi i begim gore, ne. Kada dođi ja begim. A kako ne mogu se provučem na ovo gore. Kada dođi ja begim. Elis, alo, Elis. Boki, kad idemo mi? Alo. Elis, Elis. Da gumijem. Da, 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 da. Zido. Vidi, dabala. Elisi. Ku, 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 samo hiti ku. Ne znam da li igram kog mova, vrlo. Bravo, flash. Živ sam. Flash, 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 da se ne gubim ja, vrlo. Dobre, dobre. Gubim, što mi se koje. A me, znaš kada igrao neko u protivničkoj ekipi brenda kada ubije na 5? Znam, znam se. Ej, znači isti ubije na 5, znaš kako, suri bro. A to što nemate bot kulu, to ne veze. Nemamo bre dronovi na botu, gledaj ovo. Bot nam je, 1-11 vam je bot. Bila Caitlyn Vayne, brati, 1-1. Ja sam mirao do Sandra na midu. Najjače. E, na Vukove. A naj... Ne, mola. I promacija, ona ide gore? Ne. Mrtav je. Dobro, kad stane van shota ga. E, jeste sad. Nije Joki, brate, ti. Pa nisam ja od juče vrana, brate. Od juče vrana. Od juče vrana, nisam juče nego si od danas, brate. Neće ući u match history ako te zanima tutorial Call to Play ili sim. Izbriš se sam lol, šta me smaraš više. Da uđeš, ba na OPG Gin, ne trebaš imaš lol da biš. A, baš me briga. Igraš tamo sa goldovima, brate. Kaki goldovi, goldovi. Sa Silverima igraš tamo sa Borisom. Boris Silver je jedan troll game, brate.
Jesi vidio, bio je 0.8, 0.9, 0.9 je bio. Ma kaže mi on, kao ja trolem, kao da izgube oni game. Pola miliona graves, ovo je pa Nunu došao, brate. Hitu ga je, ovde po, dedje. A da boli dugo ćemo mi vel kozo. E, niste dead? Što si vardova? Da mi smo ovo te preko zida. Ti vardaš? Imam, vize imam pink ward, još jedan, dovoljno mi je za jedan fight vardo. Kako je vezi to ima, šta da? Mrtav je, pa mrtav je. Dedi? Izvuti ga. Ako znate. Alo, alo, neto, Jin je, Jin je ovaj... Neću ja sad. Alo, mi smo mu potali zmaja, ala. Šta je Jin? Mori. Alo, alo! Pa dobro, šta ima vezi? Ima 65% win rate-a i 5-0 KDA. Pa imam i ja isto 60. Ima žaba ova krastača. Da imaš 50. A imao sam 80. Boki nema ruke, bro. Alo, šta je Ryzen? Što? Ulti, Boki! Flash ulti na sve. Boki si izgubio, bro. Alo, brand one shota, 0 damage. 0.8. A, dok sam... Za malo bih pobjel. Dok istor koji se završi nam game. Sine, samo ću ti reći ovo, brate. Nisi bačio ni jednom, bro. Pa nije kao da sam bio sisijen i da su me van shotele. Ulta sam skočio po... Samo si trebao bilo koga da ultaš, pobjel bi. Najjače da završi game, najjače. Rede, šta radi? Sam si završi game, ja bih vrišao. Koji skor Boki, 2-4. I 0 asistencija. Sedam. A, moramo ga pecno. Ajde, gdje nam je blečke da igramo Among Us, brate? Neću kao boć naučio moja pog gdje se nalazi tako i tad možda i možemo da odigramo to. Što pričaš, si nije igra bolje od tebe, brate? Alooo. Mrtav je raj. Hello, blejmo mi na midu, TT-u, i čeme, tebe neko ubije, ti si bio u konektoru tamo u onom čošku, i Boki isto tu dođe i stane iza onog zelića, kad sam suzu pustio, suzu sam pustio. A tek sad sam da bih nam vidio lika, ti glup. Suzu sam pustio, htio se sagri iza zelića, alo, ja sam plako bio. Sveš? Bitra, ti umro svaku rundu, jebeno, ti umro svaku rundu. Bravo, pa ne igram, ajde da vidim tebe kako igraš LOL ili neku drugu igricu, Fortnite još gore. Pa evo, možeš upravo sad da vidiš. Pa vidim, boostali smo te u gold, ne možda vrtneš za glavi, jesi isto kao i ja. Da, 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 ti si me sigurno boostao. Pa ja sam te izboostao. Imaš 100k na blicu, to sam ja igrao. Katarinu 100k, ja sam igrao, je suo 100k, ja sam igrao. Koliko, pre 2,5 godine? Pa kakve veze ima. I ja sam pre 2,5 godine bio Diamond i evo sad ne mogu da mrtnem. A, idem i vejt. Džuka, odakle ti taj skin, brate, gleda kakav macola. A, najbolji skin, brate. Counter i vejt, ti ako ih poklopiš osmoro, vinovo. Brate, ovi game su mnogo duže, ali oki mi ga lovi. Uuu, mi ćemo da, baš je... Pa ne mogu ga završiti. Jači smo mi da idemo. Pa, ako se odužava, to je za vas dobro. Mislim, i oni imaju dobar late game, ali... Sad ću ga da šutim nekog u tebe. Boki, kakav ti je to build, ono... Eclipse na Conqueror, ili? Recommended, brate. Kameni. Holy shit, dobro je da te prekinu, Ladi, dobro je. A, ste potpucali. Ćao, Boki, bimo se. Nemoj, nemoš, moraš supporta da igraš, šta ti? Suđeno. A šta igra sad? Lija. Izgubio Joki u game, žabim. Pa veži Joki. Sine, pa nećemo ubiti, mogu samo... Pa beži Joki! Kako smara, kako sma, mogu da mjuti da ga ne vidim? Mutim da ne možeš. Treba ćeš. Mutim da ga ne vidim. Da ga mutim da ga ne vidim. To je ovo debilo što, ajde. Treba neko te iznese, moj Boki. Da ju. Ajde se, Boki, Boki, nam pa prekoživiš ovu šutere neko u glavu. Daj, ok, da vas ne vidio. Nema, pa ne mogu... Ti si neodlučan, Boki, brate. Skoči ili naskoči, brate? Da, jeste, mnogo si neodlučan, ili skoči ili... Imam malo pres, malo fajtam, kaže, da li dultam? E, neću dultam. Da li dultam? Ne, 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 sam ult, ult sam šena. Jel nisam imao ništa druge. Pa dobro, ne lupaš kad nemaš, evo sad imaš i skoči na GP i udariš kao kao. I šta bi obliv, GP došli bi Vayne i zatele bi, ili Thunder ili bilo. A klikni tab, klikni tab, zašto si je li isto oko kursa, samo klikni tab da vidim zašto.
Zašto? A on šota će, bilo ko možda je on šota. Šta radi on, alo? Alo, šta radi, alo? Malek si na topu, alo. Malek si na odi. Ujebote, upot, hajde! Ja sam mrtav pod kulom, beđi bilo. Ajde, ajde, Sandro, ok. Ajde, ajde. Pa ima ulti. Sad bih skin zao, ajde, ajde, ajde. Znači da nam... Ryzen, skati, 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 skati. Smajti, smajti, plan smajti. Ne, pa, bače se smajti. Beži, ja beži, vidiš u čemu ti pričam. Ven, jebim si mlaj. Dobro, ovdje. Bravo, Lulu. Ryzen, on isto ko ja, ne znam. Ode, ode još neka. Pa, veliko. Super, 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 super. Ne daj ga, te je umazo. Mrla mi Lulu, brate, ne znam kao. Učemo se. Koliko je 300? Nemam. Sad imam dva samo. Ramos far. Moram da uzem malo armora, dance, dance. Moon speed, ovo je moon speed nam daje. Ok, vi nećemo fajti moon speed. Mrtav sam. Da li biti 20 gold do baze ili kupit ću armor? Da li biti ili ne biti? Ali ok, ćemo ovog reda, brate, da ne budem posle jebem te usta. Oni imaju tanka i mi lozano. Da me naš jungler se execute od Grompa. Nemar, ja da... Pa ja ti kažem, brate, ja dok se ne uđe u bolje divizije nema, brate, nemaš sigur. Hajde! Mora se kupi account, brate. Dobar, nemoj da je ultat. Ovaj... Vrkoza, vrkoza, vrkoza. Šutiramo, šutiramo, šutiramo odmah, ok, neko, sad završamo. Ne mogu, nisam mogu da ultam. Ajde, sam mogu ubiti. Ajde, nazad. No, će odali dole. 5 flasha smo bacili na njega, znaš. Gdje ćeš dve mamuti jebe? Zamo da me... Daj mi da se life stealam. Beži, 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 mrtav si. Ne mogu ga stigat. Ja ne mogu se pomerim, u svi silu sam. Ali, Sandro, ubiju. Očen si. A dobro, Ryzen... A vidi, Ryzen da je blej, brate, zato smo izgubili pojeg. What are you doing, bot? Please. Dobro, ovo je roka kule, dobre. 2, 9... 1, 8. Ne mogu farm da hitam, brat. Kako mi je... LOL, man, šuta mu, alo! Da, smite. On ima najveći damage u timu, brat. Joki, ti črno bot, jebe mi šuta, ne viraju me. Ovaj dobio 1 na 5, gled dole. Dobro, ubit ću ovdje njega. Ajok, teči dole, bude. Trčim, trčim. Kad je umro Gragas? U džungle? Ne. Da, uzmi jungler. A da, nije on jungler. Joki, uđi na mom sublu, molim se, uđi, plaši se na nju, uđi. Ovo... A odmah sam on blu. Tražim se negdje po buši. Ko on traži, on ni dobije. Tako da ne želim da traži. Aj, ovo kad bi, ne znam, jebi. Ruči, brate, vada. Samo barona bi trebali, brad. Healovo je. Mrto sam, brad. Da, beži, idem da se nabijem u kulu da farmam. Znači, ovaj nema flash, nema heal. Jo. Jači Ramos, ali kako ne. Mogu usadjet se flashem, jok. Samo barona. Barona, jaki smo za barona. Ja ću ubit ću i tebe, brud. Joki, ajde, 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 ustav, brat, ajde. Ne možemo sam, jer ga vatamo DP-a. Iga, molim te. Flashovo je ovaj. On je gore, a Juri ga samo. Dobro, da sam flash ignite. Bravo. Ako dobije, Joki. Mene ne treba kill. Doći sam, Joki, Joki, ajde, dođi, moraj, idemo še jednom, dubijemo i... Ajde, dođi. Eveli. Vim da dajvam, ajde. Da, vim, vim, dođi. Ajde, brz, dođi. Au, bože, već nam trči. Bože, ova Lulu intuje. I preživele, bože, još gore igrica. Ja još igram protiv GP-a u early game. Sada da radim, brate, moram... Da, da me mogu se flashnuti. Moram da killem. Mogu biti fight. Tako, tako, tako. Ajde,
Brate, ovo Tijana je sad bilo na popu, brate. Tako si igra miz, momci, a ne... Da ne radiš ništa. Eno ih ja vesti u pozadini, čujem i... Brate, koliko mu je trebalo da siđe, ono? Pa vidi ga Brent, troller. Da, izgubit ćemo, verovatno. Što znači, on uzme Ramusa da bi farmo, o, brate, stvarno ne znam, ja uzmem Warwicka i gankam, brate. Pa, uzmem tako nego čempiona koga znam da ću kasnije biti beskoristan, ali ne veze da mom timu dobijem lane. Pa tako i ja, Olafa uzem i... Beži, mrtav si. Ne, bit će me kasnije, ali ne veze, brate. Pa znači da power farmuješ sa... A šta je krenula Quiana da si igra, svaki game je vidim, brate. Pa zašto ide samo i Romuje, brate? A jes, brate, je on buzdonski čempion, ali da igram Katu, ovo se Kati obi. Dođi, ja sam se šutim nekoga, aj. Aj. Lissandro kad je okej, on šok. A sam se baitu. Evo je ovdje okej. Ja, te si začekuj okej. Ne, rade zmaja, rade zmaja, rade zmaja. Ma ne mogu ja ništa, bre. Ne, mrtav se, idem opet u vazu. Znam, ide sam, ide. Pusti malo da letim, mogu, ne znaš. Zostavili smo zmaja, ako išto. Barona, Barona, vajte, ajde, ajde, ajde! Pak šta Barona za 20 sekundi u ovo... Patenju, patenju, flaši se, ne. Dođi, ok, dođi. Voći ovaj. Dođi, dođi, dođi. Bravo. Ovo je uradio solo Barona, jebem li ti s vama. Mrtav sam bre, ne juri. Evo, Eldera, moramo da vidimo da li možemo. Bit ili ne bit? Long, gdje se je skinulo Vayne? Iga Ramus, ali se okreće. Znam da je jedna hita skinulo Vayne. Znam. Baci E na nekoga Ramus, bilo bi pođe. Ajde, na koga hoćeš. Ali ako samo znam se što. S, S. A ne, ne, baci ult, baci ult. Znao sam, brat. Šta bi, Joki? Kako je bilo jedne, da je ovo? Ovo je učiteli koji odirio, ti ipak smo uradili, jel? Za 30 sekunde. Men si ne igrao igrice, brate, smorio sam se. Ja i ovaj na topu, brate. Ajde, okej, od žultaš. Pomozite mu, pomozite mu. Ajde, ajde. Ma žutaj. Kako rokat zmaj, jas. Kakav ven lulu, nema toga ništa, brate. Ajde, Džuka, imaš ga, brate, jači si. Evo ga, ima double. Ne mogu da gubim, nema ja damage. A zato sam trebam da se farmam, ja njega outskillam. Mrtav si. Ajde, ne gubim. Pa oni nemaju AP, ali ti neće moći da umreš. Nemoj te trolati, završi te game, ti završi game, ubiju te ni nju. Double je li imaš ekran? Ja gubim farmu, brate. I njega? Pa najgore, ja sam jednako farmu, iako on igra folk champion. Game, game, ok, molim te. Zgubili smo svi Eldera, sam game. Bravo. A, dolazi mi Kiana. Well played. Report bot, please. Just please report bot. So yeah. Oh, smo povalili po. Znači, kako smo morali Drake-a u sekundi? Ne stoje, bro. Tepem, tepem, tepem. Još jedan gdje mi pali se. Pa kako sam pelo basic, brat. Da ima ko ima najveći damage. A, ostavljam ti ja kill, ne brinu. A si mi ga ostavio ono na... A raj, znao sam i ja i... E, to je Kiana, to je Kiana. Dobar sam nije bio, je. Ima Lulu ulti, nema. Jin smarač, brat. Tebi ode top, brat. Ja vidim, uzu sam flashik ult od Sina i uzu sam... Spasio sam tebe na boti i si kill, brat. A i nije nepao da to puže triplatinga, ja sam mogao da vam. Daj, uvati ga, molim te, uvati. Joki smo na torbu. Ha? Auuu, beži, nema smrta. Što sam ultao, brad? Sim lupa, brad. A ko je nafido, pa smo svi malo, svi pomalo, brad. Ne mogu da kažem da je neko nafido. Još lupa u gol trojke, brad. Kako ima? Stres. Ja, brate, imam game. Imam, imam pa nula.
A i ovo ti te... Ajde, nema ja malo ti. Gledaj na YouTube-u ko šta ti tu rekao. Streamaš na YouTube. Bravo, imamo pa nunu, ja sam rekao, bro. Duo rod, to daj mi. Gle, tunnel, kakav macola, bro. Ajde, Džuko, imaš ga. A si ga ultu. Minion ne cepi, ako ne. A na kom Džuka igra na accountu? Na fog of war, bro. Mogu je, ne, u mene kantara, ali ja sam da se farlo. Gameplay 3-0, na vezu. On je uzvao mene 3 kilo, je mene ubio ksim 2 puta. Ma kak je vezim, neće on bit, bit će on jak, alu. Na kako ti mene neto flame, da sam ja 0-3. Sine, ali ti ne znaš late game da igraš, a Džuka valjda znam, bro. Da. Boka ćemo još jedan, nećemo. Pa mogli bi iskrati. Vidio ovo što friza, brati, sam rad. Da, ti kao. Ramos ne gantun jedan kog. Ha? Mrtav je neta, jes! Jes, mrtav je, jes! A, Jin, ubi ga. Jin! Bravo. Bravo, Jin. Beži, brate, beži. Beži, Lulu. Dobro igra Lulu, ali nisam ja dovoljno dobro. Kako nije umro ovaj pacov flashove? Čekaj, ok, tačno nijem šta da igram, ne znam. Šta da igram, ovaj skor? Šta želeš? A radit će Herald-a, jebo mat. Da, Gragas van shotovu, mrtva je. Bravo. Lol, ovaj Gragas je lud. A ima pola miliona. A? Igra junglu. Ne, ne znam se ne igra, jebo. Ništa mislim. Ima tih. Niko ne znam se Gragas. Bravo, legendu. Poločim što sam ga flame-o, neću više. Ovo i tvoj baci ulti, brud. Moja nije više na topu izgleda. A čekaj, on može preko cijelo ove mape da baci. Ne znam što da igra. Ranije nije mogao to, brud. Jo, ti odigraš ovo, nema, ne igra, ne se gleda. Evo, ajde. Ne, mi izdem da ću ti game, evo sad gledam čempione 15 minuta, ništa mi se ne igra, nema, pogledaj po game ne igra. To Džuka first ever, bet. Znači da prst. Ijo, pa nije first. Znam da mi dolazi, smjerite se. Jel mi je ovu... Dobar dobro, neto vidim. SS! SS! Bravo, neto! Tell! Please tell SS if you... Want to lost game? You understand? Fucking panu. Aj movaj gore dole, vidi movaj gore dole čava. Gorem dole. Pa pa sad ovo, sad ću da istrolu game, neću mrdati ispod kula. Bolo, idi na top. Gina koji smurf, ja sam brat, diamond. Gets. Pripa no. Tako ga dođi pičan, zove ga na fon. Ne, ne, zove ga ti bok mu ono. Ovo je žime malo kilo, ja. Sad ću mu uzem blue-a, neću, ajde. Ajde, zove ga. Ajde, beži, imi tu telefon, puno zove. Kakretem. Daj, uzmi taj kill, vrat. Gle minion, ja si mi ih ostavio, Džuka. Ajdu. Ja ovaj prebijam na topu. Ubisi se hobe. Probaću. Pazi, on je... A imaš ga sigurno kad umreš, bro. Još nisi umro, sunce ti. Ne skjalo, nije ti skinuo basicu. Ne. Beži gore, beži gore. Ček da bejte. Bravo, Džukal, macalo. Jednaš kad bi ovo Voki odigrao, on bi stao u mjesto. On bi odustao, brad. On bi odustao.
Ala ovaj ksijen umije, ala ovaj. Ala demeza, brad. Jel mi je siguran top da ga pušam, brad? Ajde sad ti dođem. Ata loli, gdje si nestala? Treba sam da healujem, ne bi me juro. Daj, daj, ja sam ministrolog, imam, ja ću stojim pod kulom, vjerovat. Imamo Gragasa, ajde, barem ono. Imamo Ramus i tebe, daj, nemoj, bret, imamo AP damage. Da vidim da me neko neflame-a na YouTube-u neflame-a. Mrma zmaja, ono. A 9 sam level, brate, što to ne volim. Može neki vordić da padne. U ovom boostu čekam, doći sigurno. Jedino, ja ću stanem ovu fuksu. Pa eto je tu, pa tu je 100%. Eno je, znam se. Aleksin lud, brate, nema ruke. Njegov champi baš nije ne zahteva. A Den od... A ne njega, brate, Gragas. Gragas u tjepu ovu. Da, imamo broken team, nemoj. Žao mi je protivnik samo. Beži, pušam ja mi je dead. Vidi ga, Jean ne zna deci je, brad. O, pičku, le. Gleda, a gleda ga, a gleda ga Gragas, brad. Kaka macola debela. Samo ide, brad. Rik se zove kilo dopa, brad. Da, to je naš, vidiš da mi kaže, samo top imaš lulo, brad. Oće da vina neće da izgubi. Znači da vina, evo, izvinit će bi se kupit će ti auto, brad, samo da dobijemo game. 11 streama, brad. Idemo ja po džunglu. Uzmi, uzmi, uzmi. Ali mene sad jure na topu, a? Samo ultaj, brad. Nemoš ult. Imaš ih sad sve, brad. Basic 300 health-a, vidimo se. O ne, ne igram, ne igram AD Siona, pa ne radim ponovno da ne. Evo moje vreme se AP igrao Sion, baciš E i stanaš ga, brad. Ej, uradi, mislim i sad ima to E, ali. Pa da, ali baciš, znaš kako je izgledalo? Bacaš nešto, neku senku i ono ga stana. Ovi Gragas. Šta? U tvoje vreme je tako bilo. U moje vreme. Boki, Boki, Boki. E. Je li izašla pesma za perverziju? Da. Kako je? Ne znam niko. Na prvi put mi je dan. Nani, nani, nan. Na, na, na. E to. Imam proba. A ja ću pušam malo bot. Godlik, brate. Hvala ovom batici do neba. Vidi ga kolika kornjača, brate. Vidi ga Ramusa. Sada si vidio Ramosa koliki, nemam tijelo sve jedno. Kuglica smrti, što bi rekao tvoj burazir. Ultovo ga Lolo, brate, sam nije svoj tije porad. Nekon njegov Batman vam roki, poti su Dubai, da ne mogu, ne mogu. Pa da, toko, toko. Da, to nije. Evo vam shot u Džina. E, pa ja sam ga ubio i pušavo. Boki, nešto nije hit. A? Ima još. A? Nije. Ne, ozbiljno, sad istino mi reći. Nije, nije kao ova, živim kao Pablo. Može. Živim kao Pablo. Ka me... Gdješ ti ka meni, brad? Ka meni, ka meni, ka meni. Bait, bait. Baitamo i baitamo. Bait. Ja
A vi malo imaju warda. Alo, koliko sam mu skinuo, brate? Neće se baći u gadu, nego. Omašio sam, ali mislio sam da će da me ima shota ova. Beš, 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 beš. Ha, evo moj te. Van shota će me ovaj. Beš, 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 beš. Neko ih, neko, neko... Vidim ga matola, Gragas. Ne daj mira, bro. A dobro, Boki, iskreno, meni je bolje ova pesma, brate. A on dobro je meni. Više voze nego na Pavlu, izdje smo. Šedi ga! Mrtva Lulu? Za malo! A imaju vip. Ili imaju vip? Aj ću mi. Van shotala me, nisam stigu kill. Imam vrši auto tag. Ja volim pomjeranje na... Killing spree, ovaj, breskvica, ovaj. Ne vidim ga, ne vidim ga, anakle. Joki, sad ćeš imat ćeš korisnog džangara sad? Znači. Jeste dobili onaj game na kraju? Pa gdje, pogledaj mi score. Ispio si iz gold trojke, iz gold dvojke. A dobio si! Dobio si dva sa redom, ti si ispio iz gold. A ne, nisi ispio, ti si gold 3. Alo, tebi fali game za gold 2. Ti si doktor. Garamos, vidi Garamos. Neće. U gol ti tvorci i petu to. Ko ima? Ja. Nisam pao te obivio. Čekaj, zanima na džuku kako mu treba da plati kjer. Fuck je breke, vizda igram Majverna, ono, što da je biti. It's pre-season, obo. Kako je zima sve? Hoćeš u Dubai. Šta kad mi ne vredi koja sam divi? Ja ću mu uzeti redan. Vredi, zelo mar. Više ti ne vredi ako sam prvi jako uzim. Ne vredi, ne mar ti se reset. Ne, pa dobiješ bolji. Ne dobijaš bolji MMR, brate. MMR ti se završava od sezone. Pre-season. Kaži, Žuko, ja ti dobit ćeš... Ne bolji MMR, ne MMR ti se resetuje, nego... Krenut ću pod bolje divizije. Ali je, brate, van šoto, batica. Ne bi ljudi igrali... Ovaj Gragas je najbolji. Pa Nunu, ja ti kažem pa Nunu, brate. Naš neki panunu, vrati, vidim da je sedno. Da, naš je, ja mu dajem Discord ovaj. Gle, kakav sam game odigrao, vrati. Krvav. Učekao sam u 44 kilo od 50. Samo ja mogu, vrati. Da, ajde, imamo ovaj, ajde. A pogledaj meni opet GG, ovaj. A neće da vidim, ja sam to pravo da sam da si iznao vladao. Mislim izneo, je, ovaj zadnji si iznao, ovaj nisi. Zadnji game si izmeo ovo 7-7, MC3 da sa mnom ne igra si sa Bokijom. 18-4, Kazeks i Samira. Ali je failo Jin, mrtvi. Sam bez, ali mi nismo imali smite, pa to još bolje. Ja igra sam protiv Dijane, ti je da imala milijon. Milijon isto. To si sa mnom igra kad si igra protiv Dijane. Ali ti Dijana imala milijon isto tamo. To ništa ona Dijana što si igrao kad si igra sa mnom. A ovaj s Lucijanom? Lola, ovo normal drop. Normal. Najljesti se. Šta? Njoki je 5-0, ja mu igrao na botu, da mu se gole. On ništa nije radio, nešto prvo se igrao. Ne bitan ga ovog. Ne bio ratni zgodi, evo. Ja sam napržio ovog džina. Pa ćeš u Dubai, nima ne može. Da vam to panuno tamo fente pravim. Panuno, evo, bacio pull. Što niko ne ide bot pre osim tebe imano? Ne znam što će nam ide, brate. Utile Lulu, brate. Hoćeš u Dubai? Banemo, banu i Brenda, ja ću kako. Ja banu odmah ovdje. Banam, brand. Polej, polej. Na, fali AP. Rampage, 9-1. Uzijema inhibi, trci, neco. Hoćemo još, daj idemo još. Neko neće igrati Yasuo, a... Igram Lux.
znam da što. A ne, ne znam. A da mi idu, ono, moraš da farmuješ. Da li me povodilo? Očajan sam moj game. A u, ovo će da bude zabavno, ako uzme LeBlanc to... Svi su kulu, jesi imam. Dobro, ako uzme LeBlanc, dobro. Nisi, jesi ovu jednu. Jedno i po, jedno i po. Nemo LeBlanc. Veigar, možeš ti gari. Nemoj, samo nemoj LeBlanc. Veigar, bre, da ga moš potpuno, bre, Veigar, Veigar. Nemo LeBlanc. Dobro, može. Rari je useless, ali ne možemo da gotimo posle šestog. Evo, Vlečke, kaže sklanjaj tu mrtvu igricu, Vlečke, šta je bila, vrat? Lux? A da, ispuno na 0 LP-a, vidio se. Vlečke, sine, i ja sam je, nisam igrao dva dana. Kako ti ne igraš, ne? Ti, ti Vlečke, ja ga ne znam. Jel igraš još, vrat? Na streamu. Vlečke, ajde, uđi i igramo Among Us, tvali nam jedan, vrat. Jesi ti sad vidio ovo? Ne. Sklanjaj tu mrtvu igricu, najjačka. Neće, ne igraš još, da kažem drugo. Pa igram, igram. Mislim, ni men se ne igra s njima, ono boljem gledam se sam. Kod 24, ovo, znaš da ih nosi 1 na 10 ih nosi Gragas. Da, brane. Džinje smo. 24. Jeste vinali? Pa ne vi nisu vinali, ali... Ali, ko da jesmo? Koliko, koliko, koji je Jukin skor, dalje? Čame, šta da igram, pobe? Ja sam 1-6. Biće ovo zajeban game, čame. Vi kako se iznervirao ksinu, bret. Pa Lux, ali Malfi će te uzdati i Vukom isto. Pa Lux uzmi, ne? Jez maj, bro. Dakle, kakav nam je tim krvav, bre? Šenar, Šenar, ostajem, ostajem, kad vidiš. Ti znaš da mi nemamo nijednog zmaja? Znam, brate, ja ću ti zadržati na mjegu. Čedaj im šta kaže, Blečke, imao sam 85 lp-a u Diamond četvorci. Treba sljedeći game, dobro, to znam. Da uđem u Diamond. Dobro, to znam isto, i onda se vidio da si ispao na nula. I gubiš po 25, vidio sam. Što ne dođe disko, da se zabranjeno mu, ja? Pa lupa se pokoći. Igrica me otopila na supporta. Dobro, to znamo, tu priču znamo. Neko šta ti s nogom, jebe mi se za igricu. Ne smiješ da budeš za kompom, da ti moraš nogu da držiš podignuto. Vjerovatno je šut na komp. Ne mogu. Bilo bre da je bilo. Djuka nije ni bio na futbolu u reta. A gdje vi pričate, gdje vi pričate s njim? Na streamu bre. A nema stream, ne streama, ja ne vidim. Reca streama. Izgubio sam game zredom, po bohovi ti si ko ja. Nadolo mu se noga, čuo sam na streamu kad je pričao sam sa sobom, kaže, pa odgledaj juče stream. Pušajte vi, ovisno nama, brad. Ja ispušam jednu mamu. Na vas ne mogu da ubiju, brate, za 7 života. Kako smara ova igra? Blečke, kad dolazi Jogi na kraju? Oko kad sutra? Oko 3, u seri. Znaš kaj ćemo mi da završimo, teško vrat. To je me David napolje, to ćem da igramo. Vidi Ramu šta tankuje. Ja i Ramu stođe, brate. Malfit support, dobro, neće te one shotati toliko jako. Ala, pogledaj Lulu, brate. Lulu sama pušta. Hoćemo košetnje kada šutiramo loptu, da pimpamo loptu. Odrehte. E, jeste bili na trčanje danas? Te nismo, brate, ja rekao. Da. Ja ga zovem jutro, samo ništa, zvoni mu 5 minuta, ja mislim. Ma nema, nisam mogu se probudim, brate, baš je bilo krvo. Uči, igram lol. I lepo. Koga ste navatali, to dajte završimo. Jokio ćemo prijatno... Jokio jutro. Ajde, čujemo se. Ma, sve mi jadno. Čekaj, Blečki, sad da završi njim, brate. Mora da pustiš tuma pesmu. Hoću mu tu bavit. Jesi prije jutro? Čekaj, tučem se na 1 na 1, dobijam nekog debila, mislim da možda bolje... Mene pite! Padala kiša? Da. Vaš o tome! Kratko, nije onako. Padne pa stane, padne pa stane. Gdje sam zakrčao, gledaj, ok, ja sam zakrčao. Ajde, čao. Gdje si ti? Vaš o tome Lulu, Jin postao jako, brate. Ja ubio jedan... E, vreme da bežimo. Beži. Neće te uvatiti. Nešto me gađaju sa svim stimaju, bre. Znači li 40 magija. Ja sam Luxara. Ja ubijem sina. Igram podiv Arim. Da ne kažem šta se sediš mi na... Karim, ajmo idemo prvi. Karim, ajmo. Phantom Dancer kupio. A ja sam Mihut. Izgubio si se jedno komp na domu zdravlja oko 3, a za novo kao kad mi... Vidi ga Ramus, stala, vidi ga Ramus. Ček da kupim item. Vidi ga Ramus. Da vidim. Ajde, borke, dođi do kompa gdje mi snobo na stoju. Čekaj. Dole kao nije dobro, ali tu doći ću jer mora da ide streamujem. Dobro, Vlečke, brate. Nešto gledajte 4 ljudi, evo. A gleda, ovaj je Kragas, brate, iz gemu.
Gragase, brate, pos. Gragase, hvala. Uvati ga, uvati ga, Gragas. A te one shot. One shot to gralo. Hvala, Gragas. Gragasu, evo ja ti se zahvaljujem Konoroviću, to nije problem. Znam da smo teši Gragas, ali eto. Upravo smo teši. Vidi, ali topimo ovog barona, vrlo. A sve se može gledati. Znaš, teško ćemo mi završiti game. Neko proziva se Berge, gaže, ali čitaš neco jebeš kevu. Pa ja pročitam to za sebe, vrlo. Čita sebi obrata. Teško to je za sebe, to sad da on tu piše nešto, nikog ne zanima, ali on to za sebe deše to. Daj, moram da kupim Phantom Dancer, vrlo. Znači, dođem Discord, ajde. Ajde, Among Us preko telefona, ono. Znači, dođem na Discord, ne? Čitam u razeru kao Kasparov, alo. Lavo, ono je... Kakva će da me ubiju ovde, ne obezu, ja ih mogu... Fali mi 20 golda, nemoj džuka, vrati, Luci ko... A si da, ono što će level, alo. Abi, ja sam taj ljudi. Pa svi ste osim mene, 17, vrati. I on dosta formula. Ja sam prejaka, brate, ono sam što niko nisam bilo. Aj, sad sam se probudio polako. Kaka, ne. Sad se probudio. Gori je nego čao. Sad se probudio. Igra do dana, pa spava do 3 popodne i onda igra. Graga se si na streamu. Da znamo ko gleda, brate. Da znam, brate, da li te vređamo ako nešto uriš pogrešno. Ne mogu pronaći. Okej, da znamo da od toga se vređamo. Šaljem ti after link. Ajmo Zmaja, znaš da mi smo mi malo preuzeli Zmaja. Ajmo Zmaja, pola sema. Ali lice. A dođi na Discord, jebim te usta. Ne brin. Znači, brate, ja ne znam li da ponavim bapu, vrte da... Ajmo Zmaja. Pa, aj. Imamo barona, ne znam. Ne ću braga su, brate. No, 22-4. Sad je baš... Sad je baš teško da uradimo nešto. 22-4, alo? Najeban je ovaj Ramus, brad. A to smo bataju sve ulte da bi na kraju pokušali... Brad, se probudio pola 7, da, narod je definitivno. Jer nije mogao spava. Ja mislim mi seče šuko da bi spavao, baš bi mrzalo bom buda, nisko. Mene ako uvate mrtvi smo, brad. Neko, ja ne znam kako neko bi nije dotad. Samo ceo game imaš 250 armo ništa, hađe mi. Gdje mi ja? Hvala, jebi. Hvala, morio živ, ja bi, odaj, brad, teško to. Čekaj, ti ispušamo tebe, evo. Dođu nešto na Discord, čim ne znaju se gdje, eto. Bosne će propusti, zvođu ćemo, čim ne znaju se gdje. Kako? Udaraj, gdje, tekst ponovno. To je to. Velo mi, o, da li mi je to. Samo je to. Pita, pita, pusti. Ubili me, bre, Bešika, kako su. Stoji modi. Završi game, brate. Završi, molim te, završi. Pa nećete završiti game, brad. Pa ne, mogu ja da završim protiv ovoga. Olo, ovo ja. Ovo je ga ubio na kraju. Od čega sam umao? Od čega sam umao? Tako, troluje. Daj, u... Zobišta, brad. Tako sam ja bio završio game sa prankidan. Jebi ga, ma... Jebi ga, nisam mogao da naredim na 9, žuđu, jel... Čekaj da im šta kažem. Ustao sam u 7, u pola 7, nisam mogao da spavam, gledao sam stream, sad ne mogu da propustim kako troluje Đuka, mogao je samo da udara, pa mogao je samo da udara, ne veze. Sad smo izgubili Zmaja. Znači ko radim damage-a po tu peku, vi ste radim od 100, znači ko neko si ima, 5500. Pa ti izračunaj, to ja mislim, evo sad ću vam matematiku odraditi. 550 puta, ja sam već izračunao. 5000, bok je računaš, znači lupio si, bre. Pa, šta ti gada. 550 udaraca, 0.72 attack speed, bleč izračunaj, ajde. Probijem se sutra, ajde. Uzeli Zmaja, četvrtak GG, izgubili smo. Znači, jel dolaziš na Discord od Zmaja? A ja ću spavno. A imaju string Discord od prvo, samo čekamo baron. Daj, samo da završimo. Mene neko, ja mislim, AP damage me olešio. Uhoti ga, ja. Sven, moguće, Sven jedini ima AP damage. A ne volim ja full tank, ali nekad moram. Daj da mu uzem reda, brud. Sad na full AD otišao bi, zaletao bi se full, umro bi i završio bi game, brad. Ma ti si gori od Munda, ti ne možda umroš. Bar, bar, samo ti reći da odmah sam Discord ili ne, da odmah. A, bok je lepa kad si full build sa Vayne skoro, a? Lepo.
Al zato što 7-8, ja bi se smorio, brate. Što 7-8 imam baš ono jak damage. Dobro, imaš ti damage, ali nisam ti radio game. Jedino Gragas. Dođi. A Ramus? A šta nam je s Ramusom, ono? Ne, ne, AFK Ramus, nisam mu ja uzu ništa od džungla. Ne, i to jungler, ne. A ne jungler da nam ode AFK, brate. Da, bolje ne te, to sad imam bolac. Evo ga, čuti bre, čuti evo ga. Evo ga, tri mina veva, brate, ćemo zaletimo. Daj, brate, da. A nemo Ramus opet. Ete, ti će flash nenog zaleti ga tamo u nekom... Te, da se flasha, misli, normalno. Da se te guraš jedan par, čuti, baka, tju, budeš ne vidi kada je, kada je, kada je, ja imam, ja mislim imam. Ako je uz ovog Kenena, ja ne vjerujem. Kako je mišljeno 5 minuta. Gledaj ga na bugare. Čuka, uskači! Oni vas pokaju. Ola sam skudiku. Ma to je to, samo zdraje. Ma ne mogu, primjeni je vero. Nijem koliko mogu tankati smo puna, ajmo, bežiš ovako. Bežiš, ne te vidi ga, ne te vidi. Beži bre, vešte bre tamo. Vešte bre, sikta. Ja sam stanao nekoga gangplanka, vrate, GG. Evo ti Đuka Honor, ili hoćemo Gragasa, ajde Gragasa honorujemo, vrate. Ja sam tebe već honor, ja sam drugi najveći damage u timu radio. Da, ću ja tebe. Uradio sam veći damage u tebe. Nemoguće, vrate, ček da im. A nisam imao damage-a ni malo, vrate. Gragas sam uradio, od crtica moća da biti dva ekrana, vrate. Ništa ga ću vlučki. Ma ne, vlučko si on je ne pokrti, pa ne možeš da dođeš do Nexusa. Znači, googlej sam ono Nexus, viš kako on, uvek čita četa, neko ti debilčina, a ja što dođeš sam sa mnom, ali... Donosi peškir, vrati, donosi peškir. Evo te like za stream. Donosi peškir, vlučki, vlučki. Peti lajk sam ti dao, neće nam našta. Hvala momci, hvala. Daj neku donaciju, dajte, brate. Pa evo, ja sam rekao čim ubacite super chat ili Paypal, ja prvi sam tu. Neće imao što sam 10-1 sub, aaaah. Opa, bato, znam ko mi se jedan subo, neću ga imenom sad, možda je na streamu. Ali sam ga zapamtio. Išao sad moljenje, ali zapamtio sam ga. Ljuba! Nije Ljuba. Debeli mi ovaj, kako zove onaj... Debeli, ne znam. Šljivar, kako ste ga zvali? Šljivar, ne znam, Šljivara nijednog. Ne bre, onaj... Igor bre, nego kako se zove, valjde svoj Igor. Sam ja navigao. Nije to bro, onaj drugi mutavi, ne znam. A, Gemaljević, ne. Ne. Mislim, Mastilović. On. Mastilović, jebate, kako ima Igora, jebate. On je 100%, on je baš bio retardiran u glavu, bro. Evo ga u streamu, verovatno, brate, evo ga ovdje sve slušao. Brate, ako me slušaš, evo, Igore, pomaži sam sebi, verovatno. Sebi mi Bog, evo, ne pomoži. Bog se mutavi, evo, to ja sećam, ne možem već. A zavisi stvarno streamo, neki, brate. Ovo me ne zanima, ako mu nešto mi jasno govorilo, principe dođe, brate, svako večer u 8, kusmo, čekamo ga. Možemo da radimo uslovni sparing sa velikim okajicama, možemo i sa malim, nije problem. Sa gumom, bez guma za zube, sa kacikom, bez kacike, može. Hoće, može, šta god hoće. Nova godina, kuca računa. Dobro, blači najviše ništa chat, nadam se da pare i Discord. Zeda mid imaju, brate, ako uzme Luciana, GG smo. Čaši gore si. Nova godina. Opet Svein, brad. Svein, čuti, brate, nek pika Sveina. A ne, oni ga imali. Ne, Lux. Jo, on je uzao Jinx, jo, najslabiji heroj u igrici, jo. To mi je Atrox sam, tako, a? Pa ne znam, nemamo tanka sad, ne znam kak je Atrox. Pa moramo da idem Darius, uzam je da.
Kaisa, što? Tim bre mrtav, šta je ovo? Znači, Kaisa, Kaisa, Kerry, Svein support, igram na Pantheona, Pantheon, Counter, sve čempione koje igram, tako da, igram ono što najbolje znam, što da li je. Londona veda, znaš, čuti. No, pa, ko ti neko, sa navratima. Sa navratima. U stvari... Mogu na Pantheona s Dariusom. Posledno, samo ako Pantheon zna dobro da igra. Ima... Da? Ima ovo tamo u ono malo... Ono malo pomođi. Oh, choke me like you hate me, but you love me, low-key. Svein od miliona, ali oni imaju Sveina. Pogledaj tim, brate, milion, ja milion. Ja imam Svejna, pa što, Dariju. Vidi Zeda, brate. Milion, 800.000. A mi siromašni i prvi put igramo čempiona, da. Njima je... Kajsa smor. Da, njima je Kajsa smor. To ne je džin od malo prema. Ne, ovo je gold 1. 61 gameova ima, i ima 5.16. 5.16. A zato... Zato ovaj Zed ima 59% win rate u 100 gameova. A Svein 52% nisam. Ne ovo Pantheon. Svein 57. Ne ga igraš. Ali neću protiv Svejna, brate, daj Pantheon, ono. Udno, sad će tebi Pantheon da radi, brate. Šta, brate? Brate, sam uskočio na tebi ubiti. Ja ću od tebe, ja ne. Pa znam. Evo, brečke, uđi, brečke, u kala, majmo. Pa ćemo, oćemo invade. Pa ne, pojmo. Bo, on će mi skasapi sad na početku, brate. A da, imam Lux. Aj, valjda znam da igra. Idemo counter evade, mislim su oni jači na level 1. Zašto na mid oba ima exhaust? Ne. Samo nek ne prefida, brate. Oni će od dole opet, a? 1-2-1-2. Esi, brate. Esi, brate. Mora se pali stream. Mora da se grinduje. Pali. Ajde, idemo tu, hoćeš? Ajde. Znaš koliko sam nepokretan? Strašno! Odim sutra. Gde? Kako mi iškete? Ma ne, ja ću novu godinu da propuštim. Pa koliko si ti? Ne bi me čudilo. Ja pre... Sine, ja moram nekako nešto, ne znam. Evo vi što... Ma, ja ću... Ja očekujem čudo, buraz, da se nešto desi večeras i onda da mi noga ono... se zacijeli. Za 10 minuta. Može... 60 si u zglobu? Zglob si jebo skroz, znaš kako je natiko ko lubenica, vreće. Kako razlijem tako ono kakav. Znaš kako je gadan, yeah. A znaš šta je, a najveća pora, nikome pipno nije, vrete, lopte tamo 8 metara od mene, ne 8, 80 metara od mene, brate. Ja trčim sam, brate. Ojde do lopte, ja še okrenem nešto i noga ode, buraz, pravo desno. Znaš tamo kod Marinkove bare, e tamo negde ode. I ono, ligament igra XOX, brate, nije im dobro, ono... A razvajem, toliko ono kad je samo zbojalo, brate. Ne mogu na ovom akauntu. Šta ti ispao, prednju ukršteni, va? Aha, znam što to znači. Meni je trebalo dve nedlje da se uporavi. Da podam. Šta bre? Ma ne, aj, čeka baron, brate, ovo ne. Ali, u školu sam šepao. Možeš ti da hodeš, a moraš da šepaš. Moram nešto, ne znam. Dva štapića drvena da stavim i od glavila da ide šibam.
Ej, samo upalim stream. Skoči na mene. Gaši kameru, gaši kameru, neko gleda. Sorry, da li gaši mi kameru, malo gaši kameru. Uje. Ma, pa, ja sam ja, brate, nego naš kako u nezgodnom položaju, brate, mislim da ću ovako manje FPS-a da mi. Vidješ nešto kako tuče on? Pa vidim, vidjet ću ga u legijem ako doživimo. neće mi, ne možda mi priđe. Ajde, ću vam nekam, sam še. Samo Luci ne zna na Frida, baš mi briga za Pantheona, njega ću one shotom. Evo, flashuje, brate, nemoj samo da refu. Aj, mijenio me da mi uzme, pa ću ga isjećam. Hoće mi Nuno na top, izervirat ću se. Molim vas, Kindred, možete to. Ne, Nuno, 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 Nuno. Ne, Lucian, sve, ne, ja se ne zazam. Ja se ne zazam, ovo je Lucian, stvarno nema visi. Pazi, pazi, pazi. A i dalje je tu, a ne? Ne znam, neko ti pinga, vrat. Čekaj, Boki Dream, da li ima neko da se stream snipuje, vrat? Vruću vodu da pustim. Da brišu moj stream, da puštam copyright muziku. Znači, evo, mora to da ostaje, moraju sponzori da vide, vrat, da grindujem. Mojete. Sponzori, ja. Mora malo. Ubio nas donaj. Da se pokusi s tom zavrđu. Saznete, ovo je Pantheon. Pantheon je pustio. Šta je Pantheon? Pa nemoj da se šalimo, brate. Nemoj da se šalimo. Veja. Dobro, ja sam čuo nešto glup. Pa ne, igrao sam na Pantheona, brate. Nego ovaj njihov Pantheon. Da, neko pinga je strašan, brate. Dobro, dobro, mališa, dobro. Ale kaže Zedu da ide back, pa ja bi mu rekao. Ubiće ga Zedom, šoteće ga. Jevo te, sutra nova godina. Izdržali smo, momci. Neću što reći za novu godinu. Idem na trening, vrti. U seriju, Gavrilo principalno. Grindr, grindr. Šibati se tamo, sviđate ti jednim drugim na novu godinu. Ma dobro. Ima se čestitamo, vrate. Što pričuje djeli? Pusti nek nas nabije u kulu. A, znam. A, moram farom, ja moram. Ja i ove na topu se samo skillem, ali ja ovo skillem, ja. Ovi čoda pička neće streamuje lol, brate, ne mogu da ga stream snipujem. Dužim taj cloud. Boki, šta igraš? Boki, igram mid! Dodge, please. Dodge, please. Kako si to predvidio? Ne čujemo Boki od TV, vjerojatno je Newton. Da. Mešanje ove heroje. Znači kako veseo dan je, ali ja jučer bio na polju, a osjećam se kod je bilo pre 5 dana, brate. Ništa ne radim, ležim ko mental, brate. Jutro što pokušao da odigram 2 game, a bio 7-0 sa Lisinom izgube game. Mrtav si. Ali imaš valjda ovo, da joj ga imaš. Da nisu vatili Ignite ult i Sonunu can drift. Stvarno ne razumijem kako radi taj champion, on je bukvalno sad nakrivio za 360 stepeni, sam ga je okrenuo. Evo ga Nunu rola kulo. Ovo će mu kevu. E, ovaki, a u ovaj zed je najgori. A ima milijon pojena. Sve ima sve. Ja ih zonu. E, mrtvi. Neko su. Sve njima da počeli moj kanal. Ja da imam ulti, mrtvi bi bili. Kome pinga, kome pinga? Ova Kindred, ona malo... Nije se dole reka. Nemoguće koliko je glup. Graj. Alo, meni live nije uključeno.
Nema. Tako savršeno farmujem, bro. Možda ti se kunem da je ovaj, brate... Kak se žele, brate, stream lepiš na jaču stvar, brate. Ne, ove rune. A, brate, igram neke bullshit rune. Alo, zašto mi nije startovan stream? Rekao sam stream, lepšo startuj stream. Ja nije startovan stream, brate. Copyright game, brate, zaboravaj si. Ne, moram to ja svaki put, ja to uopšte ne mre. Dobro ste normalno. Imam stream, ajde ime. Go live. Startovan mrtvi stream, brate. Brate, za malo sve da ih ubijemo. Nemam mane. Nemam uopće najgore od tebi. Ali idem preko najbolje. Neko najbolje, ako... Alu, neće da mi startuje stream. A ja ti kažem ko bude key, brate. A ne moram, brate, jer sam već povezan. Evo, kad odem u stream... Evo ga Nuno dole, brate. Zašto znaš što mogu da idem u go live, brate? Evo. Stream key, sve super, brate. E, Đuka, da si moš malo skinuo da vam shotovi ga. A mi je dobio 900 HP, od... Sad će nemo kindred, sad će urijem. Gledaj mi, bajte meno, brate, jak sam, brate. Zed je 0-0 i gubi u farmu, brate, odlično. A dokle kaj si 2 kila pacovka, brate? Jete, koliko je nezgodno igrati ovako. Evo ga, startovo je mrtvi stream, bravo, bravo stream, lebi su. Sve što sam pričao je bilo džabe, brate. Evo ga čopovi, evo ga čopovi, gdje si čopovi? Gdje si, brate moj? Kako noge, jel si te malo... Evo otpala, evo otpala, pa sad evo... Evo, realno, stati ti noga. Ma, dobro. Izraš ti noga, brate. Izraš ti noga, iskreno. Zamik se da si ruku povredi, nemaš igraš, nemaš trimaš. Znaš šta je bilo kako? Znaš koliko lakše. Kad mi je ruka bila šlomljena, samo mi je ono... Ruka bila tamo negdje malo sa strane. Malo sam čudno sedeo, ali sam mogo vratiti... Pa jel... Kad ti se nadula noga? Da nije, brati, kolubenicu, samo što nije eksplodira, brati. Da, no. Si išao da provjeriš, jesi uganuo samo ispiriju. Hvala, verovatno, ne mogu da provjeram mrzinu, brati. E, to, nisam ja išao da provjeram. Kad je normalnog suporta, naravno, napravit ću double kill. Stavio si kupa, da si stavio kupis. Kakav bre, bokje si na mat. Da, kiseo, brati. Znači, nemamo kupisa, inače bi. Bletke! Yes, imaš jedan noga manje, to je jedan noga manje. Kako ima da bude do ja na ovom... Ode iz kim igra duo? Na čemu? Igram za Kiona, na Suricame. Za novu godinu, pa sad ćemo mi morati... Pošto smo u sobi 2 sa 2, još tvoje noga, znači ti ćeš morati sam sediti na celoj garamituri da ti ne bih raditi da ćemo nogu. Ne. Dobro, pa veliki je patos, realno nas desna patos. Da. Ima mjesta za sve, ima mjesta za sve. Nema potreba, vjerujem. Stavio gips, aj recim da si se izgubite, stavio zavoj. Gips! Ne, zavoj. Zavoj da. Izgubio se, ne stavio zavoj. Znaš da mora, znam, pa ne mogu da držim nogu onda ovako. Langetu stavio, vre. A, idem ja malo da iščilujem, da odgledam teknu pa da baš... Langetu, lol, ime tako. Gol dvojka. Da, pao sam u gol dvaj, znaš. No, ma kažem ja. Ništa, jedu malo, pa ću dođe to. Aj si bijemo, Ivan. Koliko sam dao klio? Koliko sam dao klio, grupa? Ne, alo, ne, smaj, flashovo sam se u kamp, vrate, kako mi nervira mrtvi mišić, kako ću ga sutrat nabadati u glavu za ovom, vrate. Dominating, nema na čemu Đuka. Flashovo sam se na mrtvoj kamp. Prva lux koja ne uzima killove, vrate. A ne, daće mi Joki kad igra Lux, vrati. Brate, ja mislim da nije omašio jednog, vrati. A, brati, ajde imam što kažeš. Nemam, najgori si čuti. Jebate.
Hoćeš da swapamo, brat? You're the clown of PNE servera. A, Đuka, hoćeš. Pa samo kad bi došlo ovo da je upijem. Znači, ajde, pičem ja bot i dalje. Nemo, idi bot i dalje. Ajde. I samo reserve default, pa ti nas jebe. Zato ja kažem, brate, ne treba svakom da se dana. E, dečko moj, da je meni na defaultu, bilo bi dobro, bre. Ali je moj jungler, a Vojdo je top. Nego, bre, moja podrčavanja je ono najpuno sveće. Ajde, gledajte. Zmaja bre, ovo ima on pressure. Ko pinga, sad ću ga mutujem, majke mi bre. Ma ja sam mutuo sve, u svojih slučaju. Znaš koliko pinguju? Znam, pa da se mi mutujem. Pričaju ništa, samo pinguju, to me nervira. Stop ping. Neću, ajde odpišem, neću se svađem, dobro se krenu. Vidi ovo, opet pinga. Ne znam, meni ga to. Mrtvi ste, vrut. Došte je Panteon ovdje. Da li ja mogu nešto s ultijem? Mop, kako ne mogu. Da, da, ajde role, hoćeš da roleš, hoćeš da me dajvoješ možda. Kazni ga, Lucian. No, ja ću... Dobri autske ovo. Puštam zmaja. Znaš ti ljudi igraju range, bot, no što to... Idemo na bot. Zeta, jel možda nemaš shota, nemaš? Max ghost. Mrtav je. Ne, da sam ga kritao. Da, da si ga kritao, ba će go, ta. Da. Ali da, vidio sam ti otkio, da već. Kako nismo uzeli nijednog zmajena? Da to on gemo niko nije uzeli. Ako pinga još jednom mutan ga, baš briga. Ovo mi zabolo. Pazi, moguće su dole svi. Jedna mene ne znamo. Znate ga spasava? Alo, ne mogući. Dobre. Kako igramo, brad? Gde je otišla Kajsa, ona ja mislim prva trebala da umre, brad. Ona je pobegla dok se svi tukli za njegu, brad. Ja mislim da, bre, ja bacio Q, one hit bila i bacila heal, brad. Ja nisam zavalio da me kula bije, bret. Mazim. Nisam zavalio da me kula prebila. Kindred je sad slaba, ali bit će ja.
ja ću se još. Velika rada bez mnuna. Ovi na top, a... A se zezno što nije uze ignite. Mada im nije baš. Dole možda ti bude Kajsa i... Nuno, brat. I krenuo ti je Zed, brat. Stigo da ubijem. Ja sam je kulo. A nisam kako ćeš shielda je da. Oči, sam ubio kulo. Ubija sam je kulo. Uleo. Uleo. 1 HP, brat. Da, da uđem u džunglu, neću. Ali glupo ova Kajsa, baš je ono očajno. Malo sam ga preterao, brad. Moja greška. Sad ću izgledam. Moj! Ok, evo. Punjačno mi gleda se. Mogu sam wave. Sam farman do hidra i ono kraj. Ja ću defan top. Aj. Na 4 na 4 ja čiste, pošto ne mogu oni bez svima. Da, fen je odlično. Znam da ne mogu tu bez nebrem. Umr sam 4 puta za redom, neću više trolem. Dobro, moj tim je prejak. Bravo. Znaš da sam umr 3 puta za redom, mrt? A, ne mogu da. Zondi imam. Bez hidra nemam dovoljno, nemam life skill-a da skucam se. Ali ova hidra više doći. E sad ga ostaje na miru. Sad ga pratim. Sad ga pratim. Pobeđi ćeš 100%. Neće. Jem 1 HP. Beš, nemo. A dobro, iskoristili smo mu zonju i u... Ako išta. Beš čudan čempion, mnogo jako. E, nije.
Fali mi za Infinity, brate, brale. Fali mi za 200 gold. Evo ga, on ima vision na meni. Ume Pantheon ulta, mrtav sam. A, ultu je negde, na mid. Ako dobar ult. Ja ću te tam bot, da li neko me kući. Ček malo navolim na top golu. Da imam za Infinity. Samo da nemam broni na mid. Ne na mene, brad. Ja, Džuka, fale mi 100 golda, brad. Jao, Lucijane, bacio je nje u živ. Jao, Lucijane, ovo ćemo se praviti da nismo, vidi li? Trebam još 700 golda. Fale mi još 20 golda, brad. Tede baci multi nekako. Ima 2 kila za Zeta, on mi je sumnjiv, brate, je mnogo. Da se sprema za nešto, brad. Da, da. Čekam je Infinity, brat. Evo ga. Ja na njih ne botu. Da, oni poroći da me daju. Ajde, dolazi mi ja, brat. Gde tebe da daju je, brat? Pa bez Hydra ne mogu nešto da imam puno uredno. Trebam još 400 gola. A tu, čekaj me u bušu, znači znam da je sad u bušu. Evo, bez zezanja. On je ovdje, on samo čeka da ja skočim na nju. A skočit ću kad... Ajde, uvati je, uvati je. Uzmi je. Evo ga Zed. Pazi, eto ga Zed. Otišu, otišu. Premeš ten wave. Ajde. Pustim da igramo igricu. Pa da, to je 40 minuta. Zato se ne mogu da se sviđa brata. Ajde, idu. Izaći, ajde. Igram se goba nastupno. Čiče, bilo sad samo da imam koji useless, Lucian je sigurno useless i Kindred, normalno. Kindred je sad da opravljaju. I da jedan držan ga useless. Nemamo AP-a, imamo ka, ajde da. Znaš da sam umro 5 put za redom, bret. Ajde, Džuka, da imamo taj damage. Uzela ti sa onim. Da, da, sa kometom. Dobra džungla, ne postoji. Vidi ga Zed, vidi ga Zed on je. Uzeli su nam zmaja. Zmaja ću da ima džungla. On bio prej to juzi. Ona mene da uči ga poradno. Au, Džuka. Ajde, uvati je brzo, vrat. Ulta je, slabadno. Završi game, ajde. Završi, završi. Tako ih hvatamo, ovako. Napiši sad, nemoj ti mene da uči. To je to, ovo se čekam. Dobre, dobre, a nemamo minione. Au. Ola, tamo. Vidi ga, vidi ga ovaj. Vidi ga ovaj, što će da nas... Nešto iza leđa. Ala, aj pušamo side lane-ove, gledaj kakvi su. Daj mid, a? Ćemo mid. Ti reče side, a ja mid, a? Stani ga! E, sad će da ulta i baš mi zvon. Ne, mene. Tu sam, let's go! Pa je ubije debelo. Jedan, jedan. Da si ti sad preživao, brez. Ajde, da uzem zmaja i da begam back. Pa si ti sad preživao. Da, pa ja ne mogu se healom, ja neću ovo ubiti. Jeste voda. Ajde, trči zmaja. Pa ja ih bro, ja ih držim ovde. A načeš što naš džungler ih zadržava?
Bože mi sve čuje, kako glupo. Makara. Daj to ovdje, ispušim čas. Ajmo baro na jug, ali se ovo odužilo, brate, mogli smo baš ono da endamo. Sad sam ja, da ne znam. Evo ga ovaj, brate. Možda će oni baro na Amadan Deško. Tanki su oni meni. Nisu oni meni još zreli pa baro na brate. Mene strah da uđem u džunglu. Ne bi bio, brate. Ma ući ću baš u brik. Ne vrem da nam sjede u džunglu ili kod zirom da smo jači, nisu toliko ljudi. A ko njima jak Svein i Nuno, brate. Da. A Svein radi damage, brate, jedino. Ovo ja nisam ni gledao. Vidi ga zedonja. Mano nam puša side lane-ove ova Kai'Sa. Evo je. Bata je za noge, bata je za noge. A će da. Kakav je ovo bait u stvari, a dobro ja neću. Da i ja verujem isto. Ja neću da baitam. Dolazi mama da pomogu. O, lasa da moj satovao. Bravo. Pogledaj mi HP. Dva na dva. Ja nemam damage na Nunu, mora kupim bloodthirster. A šta ja sada ne? Dobro ti je. Malo je velik range, a? Toko nije mu nje luksuno dobove, ono malo ti se dopatilo mene. On i dalje ima ult. Ma da, vaš. Alo. I swear to God. Njegov E je bugovan. To po. Ali jako luks, brate. Mrtav, mrtav Swain. Dala pusti ga, bre. Ko, bre? Ovaj Sven. Kad se Svena, seksi brat boj, to. Kak kreten, bre. Bez tega neko, bre. Dobijamo 5 na 5, valjda. Mi samo očistimo, očistimo vardove i uzmemo mošatom bar. A, nema. Što sam flashao? Po mene, brad. Ja ne mogu kill dogam, znaš. Meni luk uzela, mislim da se kill ove prije. Ne. Treba mi go. Kaka mentalo čempa, brate. Da sam vjenje istopio bi ga, ali ovako. Treba mi 167 golda, kako sad ja da utim. Nemoš ti, mora ona defa. Nek priđe ona još, brate. Minione tuci, minione ne, brate, njih. Ma vraćamo se, pojte. Gdje kulu, brate. Luxa mi je jaka isto, ima 3 itema. Drungo malo. Gle ga Sven, dođu. Neću se ja bijem baš od sobom. On je malo se mocola. Gledaj ga što ga uzima. Ajde uvoti ga, molim vas. Kako se... O, smoke! Još ja smoke! Još ja smoke! Barona, barona. Ja stepen, a ja stepen. Go bar, I have DP. E, sad ime normalno možda izgubio game. Pa zed na botu. Može ti smaja ako možeš solvor. Da, to sam ja šteo, da ja odem u smaja. Pošto oni sigurno ne znao što... A ne, otišao je luksu smaja. Nemate vas, mislim, možete li da uzmete to, ali... Doće vas ubiti. A
Ste ga ispopili 3D carry-a, bro. Hm. Da. 3D carry-a stava cakna. Uzima zmaja, uzima zmaja. Zrušim ja ovim. A kod ti te sve ina? 9 te uradio. Jel' ga imate? Ne sam pogledam. Samo ti, mislim, bežimo od njega, ne vez. Mrtav je, mrtav je, to je to. A ja intujem, brud. Tako mi treba, brate, kad ne znam da igra. Uz za menhip. Šta da kupim ja, vrate, Mortal ili Guardian Angel? Ja mislim Mortal, vrate. Mortal, ovaj Svein se healuje. Da, valjalo bi mi malo damage-a još. Dajte, završimo ovo, brate, kaj sa Zed Useless, brate. Ne, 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 ali si se upec. Ne, nisam ti ga bacim pun. Ma ne, vidim, ne, vidim, nisam ga bilo. Ne, dva ista itema da kupiš, te bilo. Mrta, o, brate. Lux, ima više damage od mene. I od mene i od Skindra zajedno, brate. Brzo ovaj nunu debeli. Nemojte mene samog da ostavljate, brate. Moj da me ja med baš voli ga. Gled Kinder što se gubi, gled Kinder. Lol, Kinder doradi damage, bro. Dobro, me farmala se sve gen, brate. Ola se kile, ovaj. Ti se bota od te? A, ne, ubili nam ovo. Završi game, brate, imaš tepe? Na 3, ja. Ne, ali bolje lux da ne ide, ne znam. Pa ne znam. Ma završavamo ovo, nema šta, kraj priče. Ga pali u glavu. Bravo, ali dobijamo gemove, brate. Da, pa nisam zubljen u jedan. Dimo damage, mislim da je Lux radile najbolje. I mene živo zanima, vrti. Pa dobro. Ti si radio najveće, ali svi smo tu negdje. Da. Ja sam sa Lucija na misli, ti si malo sa Lux slično. Svein, boga mi, brate. Lux, brate. Kindred, brate, ništa, brate. Čekaj da provam nešto. Zed damage. Dobar assassin, brad. Dobar assassin. Eću se u napolju. Ajde. Okay.